cinéma tutaj. Evo, sretan sa. Yes. Alo? Neće, sjedno, sjedno. Ajde, sad ćemo zovemo Bojana Pešića. E, on je rekao, dolazim odmah, ali pre sat i po iznosu. Zvao sam ga pre 17 minuta. Pa neće. Evo, zvaću ga ponovno. Ne, Boja noć. Ne znam ja koji je to Bojan. Pa ne znam o čoveka. Boja noć je koga nađemo. Čoveka ne znam, a možda ga znam, ali... Znam kojem, ja sam dobila broj telefona i lepo sam to Bojan Pešić. Šta biše Bojan, načelnik je sada? Načelnik. Pa načelnika sam zvala ja. Čekaj, opšte upravlje. Načelnik odeljenja za urbanizam. E, tako. Umesto onog Krstića, dobro. Dobro, dobro, znam. I poruku sam kaže Peda, ovo hoće da nas košta još više. Da još više. Voda na tamo. Sad pogledaj još pod Igoše. Za čivnik nema da mu zaidu. Pa evo... Što su oni ranije, kada ta voda, šta su, kad poplavi put? Dolazili su tu i onda bagerom su prosekli kroz topoljak, tamo da ode voda. A sad su nasipali sve.